Ma ne bih volio da ponavljam šta da očekivamo, mislim, svi znamo, glupo bi sad bilo opet ponavljati šta želimo, šta očekujemo, znači znamo mi svi o čemu se radi, kao mi igrači, kao i vi, tako da ne bih volio sad da pričam šta da očekivamo. Što se tiče zdravlja, bila je duga sezona, tako da je kraj sezone, tako da sam igrao tu zadnju utakmicu pred Napoli, da je bilo sve okej, tako da sam kažem da sam zdrav došao tu na pripreme. Evo, igrao su utakmicu protiv Izraela, kada ste dobili 3-0. Šta se promijenilo, mislim, osim selektora, šta se promijenilo od tada i šta možemo očekivati? Pa dobro, promijenilo se što ste rekli selektor, ali znam da mi tamo protiv Izraela nismo bili svi na kompletni, da nam je falilo dosta igrača i to je bio jedini hendikep što smo imali. Mi kad smo na okupu, kad smo mi svi zdravi, ja mislim da mi možemo protiv svakog protivnika da igramo. Tako da najbitnije je mi da se sad dobro pripremimo, da budemo svi zdravi. A za Izrael ja mislim da se ne smemo plašiti. Možemo telefon, gdje se radi? Stavu, molim vas, hvala. Čiji je telefon, kada je jedan broj? Ne bi o tome da pričaš, o čemu bolje da pričaš? Pričam tu o reprezentaciji, volim što sam tu, što sam u reprezentaciji, tako pričam o reprezentaciji. Izrael se za davno završio prvenstvo, mi imamo igrača koji nisu igrali u svojim klubovima, koliko je zapravo s jedne i druge strane pokrenuti? Pa dobro, zavisi u koju ligu, mislim, mi smo završili evo sad prije 2-3 dana, tako da je za mene to nešto odgovara, zato što se ide, što nisam imao tolike pauze tu, tako dobro, Njemačka je malo par dana prije, imali su odmora i tako da ma ne mislim ja da će to neki biti veliki hendikep za nas. Ja ponavljam, što sam malo prije rekao, da mi budemo, ja mislim da je zdravlje sad najbitnije. Trebamo mi da budemo svi zdravi i da budemo svi kompletni. I ja mislim, kad bi to bilo, da se mi ne trebamo nikoga da plašimo.